ja se nadam da će da pozdravim još toliko. Mnogo ljudi je prošlo kroz ovaj klub, ja sam definirao, znači počeo sam do Šture, to je bilo da pogledamo Nikolu Pajkoša koji je preminuo, od još jednog majka od Menceta. I 6 godina imam osnovan moj klub, došli smo samo nas, evo, koliko nas je bar, pogađam nešto, ništa se nismo pripremali, šta god nam pada